Ležala je na vlažnoj travi iza kući i razmišljala. U jednoj ruci bila je zapaljena cigareta, a u drugoj olovka. Papir na kome je trebalo da napiše svom ocu pismo bio je odavno mokar od trave, ali i potpuno prazan. Šta da mu napiše? Šta da napiše čoveku koji, umesto da dođe da se vidi sa njom, otišao da obavi samo još jedan posao i završio u zatvoru u drugoj državi? Možda bi trebalo da mu napiše da ga voli i da joj nedostaje i da se drži tamo, ali nije mogla. Nemojte to pogrešno shvatite. Volila ona njega i nedostaje je, ali jednostavno nije mogla da napiše neko pismo u kome je naizgled sve u redu, u kome će ona opisivati svoj život, pominjući samo uobičajene stvari, samo ono što on želi da čuje. Videla ga je samo jednom u poslednje 2 godine, a tokom te posete nije uradila ništa pametno, ništa što je želela da uradi. Samo se rasplakala kada ga je ugledala i sela mu u krilo, kao kad je bila devojčica i ne razmišljajući o svemu onome što je umila da učini. Odnela mu je i knjigu, a kao posete je napisala: mom tati, koji ne zaslužuje više, ali ja mu to želim, jer ga volim. Nedostaješ mi. On, naravno, nikad nije pomenuo tu posetu koja je bila samo delić onoga što se skupilo u njoj. Bilo mu je lakše da priča sa njom o običnim stvarima, o koncertima, ekskurzijama, utakmicama, izlascima, kafićima u koje ona išla, a koje je on odavno znao. Ponašao se kao dete, nesvesno svog okruženja, kao da oko njega nisu bili stolovi za kojima su sedali ljudi u istim tamnim uniformama kao što je bila njegova, sa malom decom u krilu. Pokušavao je da se pravi da je sve u redu, a to mu je uvek jako dobro išlo. Zamišlja je njegove svetlo smeđe oči dok je pokušavala da počne pismo. Njeno osjećanje prema njemu otišlo su tako daleko da više nije bilo sigurno da li treba da počne sa dragi tata, kao što bi inače počinjala. Sve je delovalo pogrešno. Reči koji su navele na usta bile su ili preblage, ili preteške. Nije mogla da nađe sredinu, pravi način da mu saopšti sve što joj je mučilo već 2 godine. Izvadila je još jednu cigaretu. Uzela je upaljač i primakla ga ustima, a onda je vetar dunuo i ugasio plamen. Jebi se. Pokušala je da vikne, ali iz njenih usta izašao je samo treperavi šapat nekad sigurnog alta koji je držao govor i stremio ka nekoj slobodi koju nikada nije dostigao. Jebi se. Ponovo je pokušala, ali onda je shvatila da više ne pokušala da vikne na vetar ili na neku nevidljivu silu koja je uništila planove. Ne. Ona je vikala na svog oca. Na svog tatu koji je izdao, kome je novac bio važniji od nje. Tako je i počelo pismo. Samo te 2 reči bile su potrebne da se pokrene okidač i reči su krenule da klize po mokroj hartiji. Jebi se. Pokušavam da napišem ovo pismo već satima. Za to vreme pokušala sam bezbroj cigareta. Da, počela sam da pušim kad si ti tu, a papir je postao mokar. I ne, to nije od mojih suza, jer sam odavno izgubila mogućnost da plačem, što ćeš verovatno primetiti kad budeš čitao ovo pismo, ako uopšte skupiš snage. Ne znam šta bih ti rekla, ali sigurno znam što ne želim da ti kažem. Ne želim da ti kažem da je sve u redu i da ja ovo super podnosim, jer nije tako. Ne želim da ti kažem da se držiš, jer ne zaslužuješ moju moralnu podršku. Ne želim da ti kažem da te mrzim, jer ni to nije istina, ali opet mislim da te volim samo zato što si mi tata i ja moram to da osjećam prema tebi. Zabrani se zbog ovoga. Meni u životu nije superiška kao što ti misliš svaki put kad me pozoveš telefonom, a ja ti kažem da putujem negde. Putujem jer bežim. Bežim od svega onoga što si ti ostavio ovde da me prati, da me proganja. Bežim od tvojih lažnih osjećanja, prevara, slatkih reči koje si mi govorio da me umiriš. Bežim od tvojih laži i od tvojih pustih snova. Čak sam slomila i onu staklenu kuglu koju si mi kupio kad si bio u Ženevi. A sam Bog zna koliko sam je volala. I da, znam da znaš da ne verujem u Boga, ali čini mi se da je on jedina osoba čime može tako puno da vredi. Nekada si to bio ti. Nekada sam verovala da si ti najbolji čovek na svetu i da možeš da rešiš sve moje probleme. Sad znam da su sve to zablude jedne male devojčice koja je trčala za svojim tatom samo da je mu rekla da ga volim,
svaki put kad bi on kretao na posao. Verovala sam u tebe, a ti si otišao, bez pozdrava. Da bih posle morala da se oslanjam na telefonske pozive 2 puta nedeljno, koje ponekad namerno izbegavam. Piši mi, ako budeš mogao. Piši mi čisto da bih znala šta ti osjećaš, da bih ponovo počela da verujem u to da imaš osjećanja i da možeš da živiš van zabluda i iluzija. Piši mi da bih ponovo čuo te 2 reči koje sam ti nekad stalno govorila, makar to bilo i preko telefona. Piši mi da bi znala da još uvek imaš ćerku koja se nije pretvorila u nešto što ti ne poznaješ, jer su pisma jedini način na koji ja mogu da komuniciram. I na kraju, vrati se. Vrati se i ja ću te čekati na železničkoj stanici sa tvojom omiljenom čokoladom u ruci i osmehom na licu koju ti verovatno nećeš ni prepoznati. Čekat ću te jer moram ponovo da nađem nešto u što ću verovati, a voljela bih da to budeš ti, iako znam da će biti jako teško. Volim te. Tvoja ćerka koja će očajnički čekati dok god to bude bilo potrebno. Završila je pismo, a onda uzela upaljač i zapalila ga. Gledala je kako reči gore, a u mislima imala sliku Aleksandrijske biblioteke u Planu. Ta slika je uvek nagomila na plač. Osjetila je suzu kako joj se kotrljavi iz obraze, a onda je počela da se smeje. Uzela je olovku i krenula pismo iz početka. Ovaj put počela je kako je doliko.